Prevencija je pola zdravlja. Podrazumeva pravilnu ishranu, dobar san i fizičku aktivnost. Dani u kojima se smeni po nekoliko godišnjih doba utiču i na zdravstveno stanje. To je još jedan razlog da stalno brinemo o zdravlju. Prilika za to uoči Svetskog dana zdravlja i na trgu u centru Pirota. 20 godina sam već pod terapijom zbog visokog pritiska. Redovno uzimam. Tako da to vodi malo računa i u ishranu. Jel redovno i kontrolišete? Da, redovno. Imam i kući, mislim, aparat. Iskoristila sam da i ovde proverim pritisak. U zadnja tri meseca nisam kontrolisao pritisak. Ovo mi mnogo znači kad sam prošao sad, kad sam išao, baš sam zadovoljan što je akcija. Treba više da brinemo o zdravlju. Većina ljudi idu kod lekara kad baš prođe sve, kad uznapreduje bolest i kada mjesto da idu pre toga da imaju redovne kontrole godišnje jednom, dva put, iako su zdravi, da ne bi došlo do bolesti. Da do bolesti ne dođe, treba da budemo svesniji značaja redovnih pregleda, ali i posvećeniji zdravom načinu života. Ovogodišnja tema Svetskog dana zdravlja je moje zdravlje, moje pravo i svako ima pravo da donosi odluke o sobstvenom zdravlju, pravo na dostupnosti zdravstvenih usluga kao i informacijama o zdravstvenoj zaštiti, tako da smo mi danas upravo ovde da o svemu tome razgovaramo sa građanima, obeležavamo Svetski dan zdravlja koji je jedan od najbitnijih datuma što se tiče aktivnosti koje Crveni krst sprovodi. Tradicionalno već u saradnji sa Zavodom za javno zdravlje realizujemo ove akcije. Uz merenje krvnog pritiska građanima je deljen i edukativni materijal, ali i voće kao podsjetnik na zdravu hranu.